Dobar dan! Današnja tema je sadnja bebi orhideje. Odnosno, danas ćemo pokazati kada je pravo vreme da vašu bebi orhideju koju ste razmnožili u organskom inkubatoru koji sam pokazao u prethodnim mojim video materijalima. Evo vidite kako se vide bebi orhideje, a oni koji me prate, oni znaju o čemu pričam, a oni koji ne prate, neka pogledaju, ima 3 dela videa, organski inkubator i izrada organskog inkubatora, pa možete pogledati kako da razmnožite orhideju uz pomoć tog organskog inkubatora, odnosno inkubatora sa ovim mahovinama koji vidite unutra. Da se vratimo na sadnju orhideje. Znači, danas ću objasniti kada je pravo vreme za sađenje ovih naših lepotica. Pa da krenemo i sa objašnjenjima po pitanju pravilnosti i vremena za sadnju. Kako ćemo znati kada je pravo vreme za sadnju? Pa normalno znaćemo na osnovu dužine i veličine orhideje odnosno naše bebi orhideje. Hajmo da pogledamo ove orhidejice koje mi ovdje imamo, da li su spremne za sadnju. Znači imamo ovu jednu orhideju i imamo ovu drugu orhideju koja ima neki malo duži koren. Šta je bitno da upamtite po pitanju vremena za sadnju? Znači, orhideja mora da ima minimum 2 lista, kao što vidite, to su obe orhideje zadovoljavaju taj uslov, jel? I mora da ima minimum koren dužine minimum 5 cm. Ajmo da izmerimo ove koren. Znači, ako pogledamo ovaj koren, on ima neku dužinu od 5 cm, može biti i duži, ali nikako kraći. Objasnit ću vam zašto. Ovaj drugi koren, znači, ima dužinu negde oko 3 cm, znači ova orhideja, nju nećemo saditi. Što znači da ovu orhideju sadimo, a ovu ćemo vratiti u inkubator da dalje raste. Pa da krenemo sa izradom pre sadnje, izradom saksije na neki naš priručni način. Šta nam je potrebno za izradu saksije od priručnih materijala? Potrebna nam je jedna PET ambalaža, prazna, čuvamo prirodu, nećemo je baciti, iskoristit ćemo ovo još jedan put, a i uštedit ćemo neki dinar. Potrebno nam je znači ambalaža i potrebno nam je olovka da obeležimo kolika treba da bude duboka ta saksija od ovog donjeg dela ambalaže. Ubacite je u saksiju i jednostavno u visini povučete jednu crtu koja će označiti mesto na kome ćete seći saksiju. Buduću saksiju, jel? Izbušit ćemo jednu rupu i iseki saksiju. Kada smo isekli ambalažu i napravili ovu našu buduću saksiju, šta je bitno? Bitno je da napravimo otvore na njoj kako bi voda suvišna izlazila iz nje i bolje se vršila drenaža korena i supstrata u koga će se nalaziti orhideja. Zašto je to bitno? Pa bitno je kada je bolja drenaža i ima više rupica, vazduh više cirkuliše i suvišna voda lakše izlazi iz supstrata. Time sprečavamo nastanak gljivica. Pa da napravimo rupe. Bitno je da izbušimo rupe odozdo. Znači, verovatno imate ovo sredstvo kući, ako nemate, vidite, neki električar ima u svom. Znači, bitno je što više rupa, to ćemo uraditi i sa strane. Na ovaj način bit će bolje provetravanje, time ćemo držati koren biljke zdravim. To sam objasnio, ko prati moj kanal, na mom kanalu ima video materijal o tome, kako da sačuvate zdrav koren kod orhideje, pa može neko i da pogleda ko nije pogledao, ako ko je gledao on to zna o čemu govori. Znači, kad smo izbušili ove rupe, vidite koliko rupa ima. Idemo sa sadnjom naše bebi orhidejice. Krećemo sa sadnjom. Šta je bitno pre sadnje da napomenem? Znam da oni koji prate moj kanal već znaju, ali ovo govorim za one koji ne prate moj kanal i ovo možda prvi put gledaju. Bitno je da u supstratu koji imate kod kuće, da li ste sami napravili, ovo je kupovni supstrat, a možete ga napraviti od borove kore. Inače, na mom kanalu imate kako da napravite supstrat od borove kore, mnogo je kvalitetniji od ovog kupovnog supstrata. Ono što hoću da napomenem, a to je da obavezno u
prilikom sadnje orhideje u supstrat postavite i uglja. To je ovaj mrki ugalj, čumur od drveta, znači drveni ugalj. Zašto ovaj ugalj je bitan? Jer vrši dezinfekciju supstrata i čuva i štiti koren orhideje od parazita. Ne vole paraziti kada osete miris ili ukus kako god ovog drvenog uglja i odmah iz supstrata beže, odnosno uginu. Jednostavno ne vole paljevinu jer u tome nema njima života. Nijedno drvo još nije koje je izgoralo postalo stanište za parazite, samo živo drvo, jel da? No da krenemo. Uzimamo, znači, ovu kako se zove saksiju i krećemo sa punjenjem. Ono što je bitno, znači dodat ćemo i ugalj, pa opet ćemo napuniti. Negdje otprilike oko 10% uglja dodajte, nije na odmet. Nećemo da pretjerujemo za sad. Možemo ovu neku malu možda da stavimo unutra. Da ne pretjeramo, sad moramo da stavimo našu orhideju. Pazite na koren orhideje da ga ne oštetite. Znači, blago ga postavite u ovaj supstrat. Držite orhidejicu gore dok budete punili sa strane. Stavit ćemo još koji ugalj, neki sitni, ovaj baš krupan. Znači, rekli smo, ugalj služi radi dezinfekcije. Pazite, ne prekrijete kao ja što sad trenutno radim. Malo ovako da bi lakše se i lepše popunilo. Nećemo neke krupnije da stavimo. Ok. To je to. Malo ćemo je... mislim da je to to. Znači, otprilike to je to. Unutra je koren orhideje. Ono što je bitno nakon sadnje, a to je zalivanje. Sada ćemo zaliti ovu našu orhideju. Pokazat ću vam kako pravilno da zalijete orhideju. Kada smo zasadili orhideju, krećemo na zalivanje. Šta je bitno kod zalivanja? Kod zalivanja je bitno da voda bude ohlađena ili da bude temperatura ista kao i sobna temperatura gdje se biljka nalazi. Ja sam vam pričao u prethodnom videu kako se zaliva, znači ja praktikujem, trebalo bi zbog dezinfekcije vode da se voda prokuva, ohladi na sobnoj temperaturi i tek onda biljka zaliva. Znači, rekli smo, voda mora da bude na sobnoj temperaturi. Prilikom zalivanja ove mlade orhideje praktikujte da svako drugo zalivanje koristite neku vrstu prihrane. Znači, imate prihranu za orhideje koja je namijenjena isključivo za orhideje i onda koristite tu prihranu za mladu biljku, da bi im ubrzalo njen i pospešilo njen rast u novom supstratu. Na svakoj ambalaži piše koliko je procenat veštačke prihrane za određenu količinu vode, tako da vam ja sad kažem koliko ja stavljam konkretno što se tiče ovog preparata, to vam je nebitno. Znači, dodat ćemo, rekli smo, veštački kako se zove, veštačku prihranu. Svako drugo zalivanje ide veštačka prihrana, dodaje se u vodi. Šta je bitno sad kod zalivanja? Sad ću vam pokazati. Sad, pošto prvi put supstrat je suv, pa moram rukom da pridržavam supstrat dok se ne napije vode. Sad ću vam pokazati. Znači, bitno je da prilikom zalivanja potopite do same orhideje, znači voda mora da ide do same orhideje kako bi onaj kratak koren, koji je, rekli smo, 5 cm, dobio potrebnu tekućinu, odnosno dobije prihranu sa vodom. Nemojte da stavljate da bude ovako, pa da voda ne dođe do korena, onda će koren biti suv i neće se doći do zalivanja orhideje, onda će vam se orhideja osušiti. Šta isto ne smete da radite? Ne smete potapati orhideju dublje
i da ne sme da se kvasi ovaj vrh orhideje. Znači on mora da bude suv. Trenutno ima malo vode, ali ne bi smeo da se kvasi jer ako tu ostane vode doći do pojave gljivica i truljenja orhideje. Ovako ćemo ostaviti orhideju da se zaliva 10 minuta. Sačekat ćemo da 10 minuta prođu. Nakon 10 minuta zalivanja vadimo orhideju sa saksijom. Šta je bitno? Znači zapamtite, bitno je da dobro ocedite vodu. Znači bitno je da se voda dobro ocedi. Ne sme da ostane u saksiji suvišna voda jer voda izaziva pojavu gljivica, a kad se pojave gljivice u supstratu i na korenu, onda umire koren, a sa korenom umire i biljka. Šta je bitno? Nakon, znači ocedili smo, više vode nema. Ima još malo, vidite kako kaplje. Znači trudite se da svu vodu iz biljke izbacite. Nakon toga, šta je još bitno? Bitno je da, rekli smo, osušite ovu sredinu da ne ostane voda unutra ako ste kojim slučajem, kao ja, malo pre pogrešili pa više stavili vode. Znači ovako. Kada je naredno zalivanje? Naredno zalivanje ove biljke za 7 dana. Ja praktikujem na svakih 7 dana zalivanje. Ne češće, ne kraće. Znači termin od 7 dana i držanje u vodi negde 10 do 15 minuta. Nemojte preterivati sa držanjem orhideje u vodi, jer zna koren ako je zaboravite da ugine, jer i njemu treba kiseonik. Od ove biljke koju sad trenutno vidite, za otprilike 10 do 12 meseci biljka će izgledati ovako. Znači od ove male biljke za 10 do 12 meseci biljka će izgledati ovako, a za nekih 1,5 godina dana biljka bi trebala da izgleda ovako i da ima prvi cvet. Znači vidite kako otprilike biljka treba da izgleda. Znači ona bi za 1,5 godina trebala da da, odnosno 1,5 godina trebala da da svoj prvi cvet. Ja vam se zahvaljujem na pažnji. Ako imate koje pitanje u vezi sa presađivanjem malih bebi orhideja ili bilo koje drugo pitanje u vezi sa uzgajanjem ove prelepe biljke, pišite u komentarima, rado ću odgovoriti. Želim vam dobro zdravlje i sve najbolje. I uživajte u ovom divnom cveću, jer kao što smo rekli, ono život znači, i dajte mu ljubav jer ono vam ljubav daje. Sve najbolje.